mi smo na godišnjem odmoru, mi ćemo kolektivno godišnji odmor da koristimo početkom avgusta, se kreće, mislim da je peti u pitanju, ponedeljak, i radnici će u prvom koristiti, znači, dve nedelje kolektivni godišnji odmor, prvi deo godišnjeg odmora je sada u avgustu u trajanju dve radne nedelje i nakon toga normalno krećemo sa radom. Drugi deo godišnjeg odmora se koristi kao i sada negde oko nove godine i po potrebi radnika. Koliko radnika trenutno radi, verujem, kao što je do sada bilo? Pa da, nije se trenutno promenio broj radnika, znači još uvek je stari broj od oko 250 radnika, s tim što se ovih dana obavljaju razgovori sa radnicima koji su podneli molbe za prijem, pošto i do sada smo isticali, u planu je da se otvori hala 1, gde će da se radi muški program, tako da tehnički direktor obavlja razgovore sa zainteresovanim radnicima i da kažem da svakodnevno po 10-15 radnika bude pozvano na razgovor. Tom prilikom tehnički direktor saznaje od njih za koje operacije preferiraju, za koje operacije su osposobljeni, i na bazi toga se praktično kasnije i popunjavaju tehnološke linije. Koliko radnika ovako prema nekoj vašoj proceni se očekuje da se uposli kada hala 1? Hala 1 isto će sukcesivno da se popunjava, znači brigada po brigada. Za početak je predviđeno oko 60 radnika da krene i kasnije, znači to su otprilike dve brigade, kasnije će to da se popunjava, tako da hala 1 na kraju, kada bude gotova, trebalo bi da bude negde oko preko 100 radnika. Evo, kada ste već spomenuli, dakle, da pojasnimo, hala 1 se renovira, radnici su prešli u halu 2 trenutno da rade, ne trenutno, nego tako će i biti, s obzirom, šta se podrazumeva opremanje hale 1? Pa, hala 1, dok je radila AHA Mura, stari 1. maj, pa zatim AHA Mura, u hali 1 se isključivo radio program BOS. Ona je osposobljena i tehnološke linije su postavljene za proizvodnju teške konfekcije. S obzirom da je hala 2 i 3 bila u lošijem stanju od hale 1, kada je od strane Emirolja kupljena fabrika, zbog što brže proizvodnje, promenjene su malo tehnološke linije u hali 1, pa je ona prinudno, znači od linija za proizvodnju muške konfekcije, prebačena i linije su postavljene za proizvodnju ženske konfekcije, i do skora se radila u hali 1 ženska konfekcija. S obzirom da su naše namere da se kreni sa proizvodnjom muške konfekcije, znači te tehnološke linije se vraćaju se u prvobitno stanje, a s obzirom da vi ste već pravili reportažu i videli ste kada se radila hala 2, u kojoj je sada prebačena proizvodnja iz hale 1, ona je praktično sada ta koja proizvodi žensku konfekciju, a ovde se linije vraćaju za proizvodnju muške konfekcije. Zapravo, sve se prilagođava vašoj proizvodnji. Tako je. Znači, u hali 1 će da se radi isključivo muške konfekcije.